Ja najprej želim da pozdravim i pohvalim inicijativu mesne zajednice Veliki Jovanovac. Izašli smo na neki način u susret njihovim zahtevima i ja mislim da je ovo značajna deonica od centra sela Krak ka školi i ostaje negde još 500-600 metara do spoja sa autoputem. Ja se nadam da će i to biti u neko dogledno vreme asfaltirano. A ovo je samo dokaz da radimo na teritoriji celog grada. Dakle, ovde na kružnom putu će biti velikih radova u Poljskoj Žani od crkve do prema Trnjani. Biće promena vodovodne mreže, a zatim i kompletno asfaltiranje. U selu Trnjanac će biti takođe asfaltiran jedan krak sokak, jedan od 200-300 metara, kao što vidite ovde 300 metara novog asfalta i očekuje nas jedan veliki tender i posao za selo Krupac, negde oko 20 miliona dinara asfaltiranje glavne ulice, da postavim da je tamo već uvedena kanalizacija i da je put dosta ruiniran. Pored toga u selu Izvor se uvodi kanalizacija i menja se kompletna vodovodna mreža, posle toga će doći na red i Perilovac, a već se radi promena vodovodne mreže i posle toga asfaltiranje kroz naselje Đeram, odnosno Berilovački put. Dakle, ako pogledate ova sela na kružnom putu, svake godine ulažemo pristojan novac i svake godine poboljšavamo kvalitet života ovde. Ono što jeste problem definitivno je da je stanovništvo sve starije. Evo, čuo sam da u školi ima samo jedan đak i to je sad već zadatak cele države, svih nas koji meštano da se na tome radi i popravlja, ali me raduje da imamo inicijativu, da ljudi od nas traže, imaju predloge i nadam se da ćemo i u narednom periodu raditi i sređivati sa svim mesnim zajednicama.